Poštovani gledalci, dobro jutro. Ekipa Kopernikus televizije svakog jutra, pa i ovog, prvu jutarnju kafu pije u rado viđenom društvu. Tako je i ovoga puta. Ja ovaj svoj omiljeni crni napitak pijem u društvu svoje velike prijateljice, jedne velike dame, Maje Raković, glavne i odgovorne urednice i vlasnice Naksi Radija. Majo, veliko hvala što si ustala ovako rano da popiješ prvu jutarnju kafu sa našom ekipom. Hvala, meni je veliko zadovoljstvo, ali ja jesam rano ranijec. Znam da ne piješ kafu, već isključivo zdravo hraniš i koristiš zdrave napitke, ali ova naša rubrika se zove Na kafi sa poznatim ličnostima, zato smo ovoga puta pripremili jedan zdrav napitak za tebe, nadam se da ti se dopada. Hvala, dopada mi se jako. Povod tvog dolaska na našu televiziju je jedan lep događaj, tradicionalni. Naksi Radio i ove godine obeležava svoj rođendan u velikom smislu i u velikom svetlu. Biće iznenađenja, pa da čujemo od tebe. 20 godina je Naksi Radio i to je onako jedna jako lepa stvar. Sad zamislite kako bi to izgledalo kada kažemo 20 godina, to je već jedno dete koje je odraslo, koje je na drugoj godini fakulteta, recimo, sazrelo. U svakom slučaju, moja ogromna radost, 20 godina koje su meni prošle jako brzo, a zapravo je tu mnogo, mnogo stvari se desilo. Ja se stvarno sećam samo onih lepih, uvijek tog nekog optimizma na radio, smeha, raspoloženja, novih ideja, ljudi puni interesantnih novih stvari koje žele, znači dobrih timova, dakle mnogo, mnogo lepih stvari, ali moram da kažem da smo sad za 20. rođendan spremili nešto potpuno posebno. Dakle, odlučili smo da napravimo, uvijek je to zanimljivo, uvijek je tu pesma, igra, uvijek to bude do ranih jutarnjih časova, ali ovoga puta bit će i scenografija potpuno posebna. Dakle, ovog puta bit ćemo u hotelu Crown Plaza i tu će biti sve u hollywoodskom stilu. Dakle, od crvenih tepiha do onih fantastičnih oldtimera, limuzina koji će dovoditi naše goste, do naravno fotografisanja, do one možda najinteresantnije stvari kako će izgledati sala koja će biti sa svečanim crnim stolnjacima i srebrnim ogromnim svećnjacima sa mnogo tila, mnogo boja, reflektora i mislim da će vam se jako spektakularno. Biće spektakularno. Želimo da napravimo nešto što niko nije. U stvari, cijela ideja Naksi Radi je uvijek bila da budemo drugačiji, da napravimo nešto i koliko god se drugi trudili da sad ćemo i mi to da napravimo, to nikako nije izgledalo slično, jer to uvijek tako ispadne. Ali mi smo negde otvarali neke nove horizonte, neke nove priče, kao što smo prvi imali digitale, prvi smo imali shopping radije, prvi smo imali Naksi plažu, jedini ostali sa Naksi plažom i programom koji je vrlo interesantan i za ono vreme pre 10 godina kad smo uspostavili taj prvi AC format praktično u zemlji, bili smo stvarno inovativni. Ja duboko verujem da tim Naksi Radija na čelu sa vama to zaista zaslužuje, jer da nije tako ne biste trajali ovoliko dugo koliko trajete, jer kažete i sami 20 godina, ali 20 godina nije ni malo malo, je li tako? Hvala lepo na tome. Ja stvarno mislim da je osnovna stvar imati dobar tim. Imati ljude koji znaju, koji se trude i taj radio vole kao svoj. I ja sam imala sreće da uvek budem sa takvim ljudima. Imala sam sreće da mogu da im prenesem svo svoje znanje i uvek sam želala, mnogo sam davala na to da odem svuda, da naučim, da idem na sve seminare, na sve obuke, sve što je moglo da se nauči. Ja sam pokušavala da naučim. Otišla naravno i u Ameriku, otišla u Englesku, otišla svuda gde su radi Nemačku naravno i onda posle toga to prenosila mladim ljudima i znate, to se uvek jako lepo prihvatalo, a onda smo išli urodi plodom. Tako je, urodi plodom, ali baš tako. E sad da se vratimo na rođendansku žurku, sem te spektakularne i divne scenografije koje sam ja već zamislila i verujem da će to uživo izgledati još bolje, verujem da će među mnogobrojnim zvanicama biti i veliki broj naših poznatih ličnosti od pevača, glumaca, pa ne bih dalje ja da navrejam, već vama to prepuštam. Mi ih očekujemo sve, mnogi od njih su već potvrdili svoj dolazak iz celog regiona i vi znate da je i naša muzika upravo takva, ceo region. Ono što je nama zaista uvek veliki ponos, što pevači se late mikrofona i što uvek pevamo svi zajedno sa njima, imamo prilike
da vidimo najveće zvezde pop muzike koji pevaju tu za nas i sa nama. Očekujemo sve goste u mojih 50 koji su bili, a znate da je to emisija koja, ja mislim, za ovih 10 emisija okupila zaista najpoznatije ljude iz celog regiona, kako pevače, glumce, voditelje, dakle, TV lica, vrlo zanimljive, od one generacije, ne mogu kažem stare, ozbiljne generacije, do generacije mladih koji su tek stasali i počeli. Naša druga emisija koja također okuplja takve ljude je Jutro sa Žarkom Stepanovim, i to bude jako interesantno zaista, jer oni tada uz Žarka, koji divno peva, koji ne samo što je dobar glumac, nego stvarno divno peva, e onda oni zapevaju uz njega i to bude onako zaista jako, jako lepo. Onda nese uvijek gitaru i to bude neki onako opušten razgovor o njihovim životima, ali i o tome koju pesmu vole u kafani da opevaju. Ja iskreno jedva čekam vašu rođendansku proslavu, celog tima Naksi radija. A sada se vratim na ono pitanje, kako se Maja Raković budi ujutro? Pa Maja Raković se probudi vrlo lako u 6 ujutro, kao da ima budilnik u glavi. Znači tap i probudi se, i onda istog trenutka ja sam spremna da počnem da radim, jer za mene je jutro najlepši deo dana. Za mene večer nije, meni se uveče spava i ja imam definitivno problem kada uveče treba negde izaći uveče, pogotovo kasnije uveče. Znate ono 10-11 sati, to je za mene misaona imenica, znači to ne postoji kao mogućnost, ali uveče meni se već drema, da li mogu, ne mogu, ali jutro je za mene fantastično. Dakle, u 6 ujutro ja ustanem, malo gimnastike, sve ono što treba obaviti, pozitivnih misli, obavezno osmeh, Naksi radio, i to bude onako jedna zaista uz pesmu, i tako i bude, dočeka me isto tako na radiju ta pesma, osmeh ljudi, naše ptičice u našoj vrtu, čuvane kumrice, i onda sve to bude stvarno jako, jako lepo. Radosno se zapravo budim i volim jutro i volim taj dan u kome ću ja učestvovati, nešto uraditi, upoznati neku novu osobu. Eto, to je negde ono što ja volim. E sad, jedno pitanje koje verujem da vam postavljaju više puta moje kolege jeste, koja je tajna jedne uspešne dame i žene da pre svega bude i uspešna u porodičnom smislu i da bude lider jednog radija kakav je Naksi radio tolike godine, a da pritom ostane svoja. Kako uspeti i na koji način, Maja? Pa ja uvijek kažem da mislim da je recept uspeha u upornosti na prvom mestu i večitom osmehu i optimizmu. Znači da čovjek ni jednog trenutka ne treba da pomisli da će se nešto desiti naopako, ovako ili onako, nego upravo da veruje u tu svoju misiju, viziju i da jednostavno korača kroz život tako nasmejan i otvoren, raditi, upoznati neku novu osobu. Eto, to je negde ono što ja volim. E sad, jedno pitanje koje verujem da vam postavljaju više puta moje kolege jeste, koja je tajna jedne uspešne dame i žene da pre svega bude i uspešna u porodičnom smislu i da bude lider jednog radija kakav je Naksi radio tolike godine, a da pritom ostane svoja. Kako uspeti i na koji način, Maja? Pa ja uvijek kažem da mislim da je recept uspeha u upornosti na prvom mestu i večitom osmehu i optimizmu. Znači da čovjek ni jednog trenutka ne treba da pomisli da će se nešto desiti naopako, ovako ili onako, nego upravo da veruje u tu svoju misiju, viziju i da jednostavno korača kroz život tako nasmejan i otvoren. I verujte mi, onda mu i ljudi tako prilaze, onda su i ljudi tako otvoreni, veseli. Vi se sjećate kako smo se i nas dve upoznali i postale stvarno jako dobre prijateljice. To je bio trenutak, ali naši osmesi su negde govorili da žele da budemo prijatelji, da imamo neke slične, lepe ideale i da jednostavno to tako treba. Ja prvo mislim da žena treba da bude doterana i da uvek treba da bude doterana. I nekada je moja sestra Ostrica govorila, Maja i kada ide da baci đubre, ona se dotera i na parfemiša. Ja se slažem sa vama. Ja zaista tako mislim da mi treba da budemo uvek doterane, sređene, namirisane. I nikad se
se ne zna koga ćemo sresti i da na kraju uvek mi budemo negde zadovoljne same sobom. Žena kada je zadovoljna sobom, onda ona zrači i to je trenutak kada će steći prijatelje, ljude oko i kada će negde i problemi biti manji. Kada me pitaju sada kako je bilo svi ti 20 godina, sigurno je bilo mnogo problema, sigurno je bilo mnogo sekiracija, mnogo ovoga, onoga, kriza. Ma ne, nije toliko. I kad su se dešavale, ja sam to gledala uvek sa osmehom da završim, da tu budu moji prijatelji uz mene i to mi je negde strašno važno. A porodica? Pa porodica mi je najvažnija, naravno. To su moja deca koja također rade na Naksi radio i koji također vole radio, jednako kao i ja. A evo sad je tu i moja mala unučica koja ima godinu i po dana i koju ja pokušavam da naučim svim onim lepim stvarima koje su mene učili moji roditelji. A to su bajke, pa onda stihovi, istorija i tako neke stvari, ljubav prema putovanjima. Naravno. Ja sam uživala u vašoj emisiji dok ste vodili na radiju i uvek sam pratila te vaše priče, posebno vaš glas. To je jedna neverovatna energija i posebna magija. Evo i sada kada govorim o tome, nekako se vraćam i prisećam. Volila bih da, ako možete ovom prilikom, nam odrecitujete jedan stih ili segment, jer znam da volite poeziju, znam da pišete poeziju i znam mnogo toga o vama, ali ovo neka bude završetak ove naše rubrike, a o vama ćemo u nekoj drugoj emisiji pričati. Hvala. Pa evo, neka to budu stihovi Izete Sarajlić. Idem kroz ovo jutro i čovečanstvu govorim ti. Od marta svuda oko mene i sam sam pomalo mart. Istorija kao da nikada nije pripadala Neronima. Mala moja jedina, nasmeši se, malčice, i ti. Hvala vam puno. Meni je bilo zadovoljstvo što sam i ovog puta radila ovaj razgovor sa vama. Biće prilike, kažem, pričat ćemo o vašem radu i o vašim delima u nekom drugom kafenisanju. Ovo je bio samo početak jedne divne priče o Maji Raković. Još jedno, Majo, hvala puno i vidjet ćemo se na rođendanu. Hvala, vidjet ćemo se na rođendanu i hvala na ovom divnom jutru koje će početi prelepo danas. Da. A vi, poštovani gledalci, kao što i sami znate, ostanite i dalje u kanale Kopernikus televizije. Prijetno!